Dobar dan, dragi kolege. Ja sam Slađana Dimitrijević. Danas ću vam prezentovati tokom ovog webinara ispred autorskog tima za matematiku izdavačke kuće KLET, udžbenik Matematika 8 i zbirku koja je takođe posvećena zadacima vezanim za osmi razred. Nadam se da se lepo čujemo i da možete iz udobnosti svoga doma, škole, da pratite ovaj webinar. Izdavačka kuća KLET vas pozdravlja i nadam se da evo možemo da krenemo. U narednih najviše 45 minuta posvetit ćemo realizaciji nastave uz pomoć kompleta Matematika 8, kako smo mi iskoristili neka naša iskustva iz učionica, a kako se izdavačka kuća potrudila ili se trudi stalno da vašu nastavu, odnosno pripremanje nastave učini jednostavnijim i da vam pre svega organizaciju nastave učini i zabavnijom, a i deci interesantnijom. I tako takođe smanji vaše radno opterećenje koje znamo da nije malo svi mi koji radimo u prosveti. Verovatno ste već upoznati da izdavačka kuća ima udžbenike iz matematike za svih osam razreda osnovne škole, možda reći, možda nekoga interesuje, imamo i za prvi i drugi razred srednjih škola, odnosno gimnazija, ali danas ćemo se pre svega koncentrisati na osmi razred. Ovde koncepciju čitave udžbenika, zbirke, priručnika, na tome je radilo pre svega ovih autori koje ovde vidite, Nebojša Ikodinović, to je vanredni profesor Matematičkog fakulteta u Beogradu, Slađana Dimitrijević, docent PMF-a u Kragujevcu, Branislav Popović, vanredni profesor PMF-a u Kragujevcu, Marija Stanić, redovni profesor PMF-a u Kragujevcu, trenutno i dekan, eto, možda i to nekoga interesuje, Nenad Vulović, vanredni profesor Fakulteta pedagoških nauka u Jagodini, Sanja Milojević, nastavnica matematike iz jedne osnovne škole Stanislav Sremčević u Kragujevcu. Sva naša iskustva smo gledali da pretočimo u jedan komplet sa ciljem pre svega da on bude korišćen od strane učenika, da on bude tako koncipiran da učenici iz njega zaista mogu da uče, a da ujedno i da nekakve ideje nastavnicima kako bi mogli svoju nastavu da organizuju, kako da osmisle časove, da pruži možda neka inovativna rešenja. U tom smislu udžbenički komplet se sastoji od štampanog dela koga čine udžbenik i zbirka, a imamo i digitalni udžbenik, to je takozvani obogaćeni PDF, dakle imate, o tome ćemo malo kasnije, ali imate PDF čitavog udžbenika u koga su dodati i multimedijalni sadržaj, i eto vidite skoro 250 takvih sadržaja u čitavom udžbeniku. Pored, ovo je nešto što vide učenici, dakle oni vide ovaj štampani komplet i vide digitalno izdanje. Ono što su, što čini komplet za nastavnike, on je nešto bogatiji, on sadrži priručnik gde imate jedan uvodni deo u kome se razmatraju različite savremene nastavne metode, zatim se govori o međupredmetnim kompetencijama, navedeni su i neki zakonski akti koji utiču na uređenje nastavne i na naš svakodnevni posao, ali možda za vas najinteresantnije, tu se nalaze i dnevne pripreme za sve časove. Naravno, te dnevne pripreme su pisane prema mesečnim planovima koji su opet pravljeni tako da prate školski kalendar, a naravno da prate i naš udžbenički komplet i u samim pripremama se referiše na ovaj udžbenik ili zbirku. Pored toga imate jednu kolekciju štampanih testova, o tome ćemo nešto kasnije, a izdavačka kuća se potrudila i da vam kroz svoju obrazovnu akademiju ponudi niz stručnih usavršavanja za različite, da kažem, na različite teme koje se tiču opet nastave, naravno. S
7 stvari koje vole nastavnici u našem kompletu. Ja se zaista nadam, odnosno ja sam zaista imala pozitivne iskustva od nekih vaših kolega koji su ovo istakli, ali zapravo ovih 7 stvari su bile i neke ideje vodilje kada smo mi kao autori seli da napišemo udžbenik i zbirku iz matematike. Pre svega smo imali u vidu učenika koji sedi u klupi i učenika koji je kod kuće, koji radi domaće zadatke, koji je možda propustio neku jedinicu jer je bio nastavni, jer je bio bolestan, pa kako bi on to najbolje naučio iz stručne literature. Svesni smo, posebno, da kažem, ovaj deo autorskog tima koji radi na fakultetu, dakle, u visokom obrazovanju, kod nas dolaze najbolji, da kažem, iz vaših klupa i oni često nisu spremni da uče iz stručne literature. Prosto mnogo, za njih je mnogo bitnija živa reč, što je razumljivo, živu reč pisana neće verovatno nikad zameniti, ali je zarad onoga što je jako bitna kompetencija današnjeg čoveka, nauči me da učim. Dakle, mi svi moramo da sada da se usavršavamo, prosto stvari se mnogo brzo menjaju. Jako je bitno da mlad čovek ovlada time da može samostalno da uči. To je zaista jedan od ključnih ciljeva obrazovanja uopšte, pa i obrazovanja u okviru matematike. U tom smislu smo maksimalno gledali da način izlaganja prati tu ideju, odnosno da omogućava da se ona realizuje. Isticali smo ključne delove u lekciji jer je potrebno kod učenika i gajiti tu ideju da razlikuje bitno od manje bitnog, opšte od specifičnog. Naravno, teorija uvek mora da bude propraćena primerima koji su dovoljno interesantni, ali i razumljivi učenicima iz nekog sveta koji, da kažem, oni poznaju i razumeju. Zbirka mora da, da kažem, zadovolji sve individualce koje mi imamo u odeljenju. Govorimo o individualizovanoj nastavi. Zbog toga moramo da imamo različite nivoe zadataka i to u svim nivoima u dovoljnom broju. Da imamo i osnovnog i naprednog nivoa dovoljno, da se ne koncentrišemo, da kažem, na nekog prosečnog učenika stalno, jer u principu najčešće prosečan učenik, pitanje i da li postoji, da li možemo definišemo šta je to prosečan učenik. To varira i od teme do teme, neku generalno razumeju bolje, neku slabije. Zbog toga razlikujemo 4 grupe zadataka u zbirci, tu se nalaze i testovi u okviru zbirke. Glavna funkcija tih testova je samoevaluacija učenika. Oni treba da budu spremni da na realnim osnovama procene svoje znanje. I naravno, digitalni udžbenik omogućava interaktivnost koju prosto nije moguće sa štampanim udžbenikom uspostaviti. Kada kažemo da je način izlaganja primeren uzrastu, mi sve pre svega mislimo na nekoliko stvari. Jedna od njih je jezik i stil pisanja, koji mora za matematičara, jezik mora da bude precizan i koncizan, jer odslikava i prirodu naše nauke. Matematički pojmovi s druge strane moraju takođe da ostanu dovoljno dobro naučno utemeljeni, ne smemo ni da, da kažem, dovoljno stvari, ne treba da preterano pojednostavimo stvari pa da i upadnemo u neke matematičke nekorektnosti i ovakav pristup učenika vodi na sistematičan način kroz gradivo i omogućava odličan temelj za njegovo dalje napredovanje i za učenje narednih sadržaja kod nauka poput matematike koje su strogo hijerarhijske. Ako ne znate gradivo 5. razreda, nećete znati sigurno ni 6. i tako dalje, je jako bitno da postoji stalno vertikalno podsjećanje na prethodno uspostavljene sadržaje, jer jednom kada se lanac prekine, on se prosto ne nastavlja. To je posebno bitno u 8. razredu, koji je završni razred za osnovnu školu, gde se mnogo vremena
odvaja i za pripremanje, za polaganje završnog ispita i tu smo zaista se trudili da mnogim primerima podupremo to spremanje za završni ispit. Sve lekcije su pisane, same lekcije su oformljene tako da čine jednu prirodnu matematičku celinu. Dakle, da sadržaj izložen u njima predstavlja jednu jasnu celinu, to ne znači da one odgovaraju nikako jednom času. Dakle, svaku lekciju možete izdeliti i to mi kroz dnevne pripreme predlažemo na više časova, a zbog toga smo onda dodali i podnaslove koji jasno u okviru jedne lekcije prave manje celine. To pomaže i vama, a pomaže i učenicima da prosto je lakše uoče koje delove su naučili i kada mogu da krenu dalje. S druge strane, na neki način izlaganje imitira i uobičajenu strukturu časa. Dakle, obično mi odradimo neki složeniji primer, a onda učenici vežbaju na nekoliko sličnih zadataka, upravo tu takvu formu ili takav redosled izlaganja prati i udžbenik, a posebno ikonografski, kao što možete i da vidite na ovde prikazanoj, prikazane su dve strane iz udžbenika, imamo različite ikonice koje imaju svoje specifična značenja, tako katanac predstavlja definiciju, ovo za pamti i zaključaj za sva vremena, otvorena sveska, to je zadatak, otvori svesku, kreni da radiš, slonče, dugo pamćenje, teoreme, i imamo i neke jezičke napomene, imamo posebno pitanje zašto kada razlažemo teoreme, kada dajemo dokaze tvrđenje, jer to je zapravo i ključno pitanje koje matematika postavlja. Zašto nešto važi i kako to da dokažem, i to je nešto što bi trebalo da ostavi trag u opštem obrazovanju svakog pojedinca, da se prosto često kritički pita zašto nešto važi i da traži odgovor. Osmi razred je posebno zgodan da se obnove razni sadržaj iz prethodnih razreda, ali i da se matematika poveže sa drugim predmetima, recimo sa fizikom, posebno mehanikom. Ovde imate primer recimo i sistema linearnih jednačina, naravno ima i mnogih drugih primera, imate primere poređenja tarifa recimo za mobilnih telefona, za mobilnu telefoniju, kad nam se šta više isplati u zavisnosti od toga koliko minuta mesečno trošimo i tako dalje. Tu možete možda da nađete i elemente za definisanje ili za formulisanje nekog projekta koji će učenici odraditi u okviru nastavne matematike, posebno zato što je, da kažem, to i neki na vas formalni zahtev, sve se više traži taj pristup projektnoj nastavi, a moram priznati da u matematici to posebno u osnovnoj školi nije tako lako. Tu su možda najzahvalnije teme koje su zajedničke sa nekim drugim naukama, pa recimo da se vi i kolega iz fizike dogovorite da nešto odradite zajedno, ili iz hemije, ili iz neke druge nauke gde recimo statistika može da pomogne obrada podataka, a zaista i same matematike to baš nije lako, ali verujem i da tu nalazite adekvatna rešenja. U udžbeniku, pored zbirke, i u udžbeniku ima nerešenih zadataka, međutim, rešenja su data i ona postoje, i postoje rešenja svakog zadatka u digitalnoj verziji udžbenika. Imate ikonicu, vidjet ćete to nešto kasnije. Udžbenik i zbirka jesu dve odvojene celine, ali su zapravo komplet i odgovaraju jedna drugoj, odnosno gradivo se istim redosledom izlaže. I ono što je novina u našem, u poslednjem ciklusu, zbirke pored zadataka u četiri nivoa daju na početku lekcije i jedan teorijski pregled, gde pored najvažnijih
pojmova ili tvrđenja koje će u zadacima biti korišćene, oni se nalaze s leve strane, to je ovaj zeleni deo koji vidite na ekranu, a u desnoj koloni se nalaze i tipični primjeri koji ilustruju taj pojam ili ilustruju to tvrđenje. To smo, verujem, mi uočili, ali verujem i vi iz prakse, da zapravo ste sigurni da učenik razume neki pojam kada ume da navede primer koji je, koji to ilustruje. Dakle, tek onda kada ume da navede primer, kada ume da navede primjenu tvrđenja, onda možemo biti sigurni da je on taj pojam, odnosno teoremu, odnosno neko tvrđenje usvojio. Ono što ne bismo želeli da se čitava teorija svede na ovaj podsjetnik. Ovo je dakle zaista podsjetnik, tu nema objašnjenja. To je najsažetije navedeno definicija tvrđenja. Dakle, ipak zaista, da kažem, treba učiniti napor da učenici povremeno i na časovima možda otvore udžbenik, pokušaju nešto da nauče, pa vam to izlažu, jer to je način da ih osamostalimo za buduće učenje, kad će zaista u jednom trenutku sigurno u svom životu naći se sami sa nepoznatim sadržajem koji treba da nauče. Neće biti tog posrednika, u ovom slučaju koji je nastavnik, koji im to približava, traži načine da im objasni, 3-4 puta se vraća i tako dalje. Dakle, moraju polako, što su stariji, a kraj osnovne škole je već sigurno trenutak za to, da savladaju korišćenje stručne literature. Već sam napomenula da u zbirci, to imamo i u prethodnim razredima, zadaci su nivelisani u 4 kategorije: utvrdi, vežbaj, primeni i proširi. Prve 3 kategorije, da kažemo, odgovaraju prema mišljenjima nas kao autorskog tima odgovarajućim nivoima koji se pominju u standardima za kraj osnovne škole. Ovde je baš 8. razred, tako da su oni tu najbliži tome što se nalazi u standardima. Naravno, tu se može desiti da povremeno i vi i mi ne mislimo možda baš identično, ne treba tu da kažem, i teško je, ta podela je uvek subjektivna, ne treba da kažem strogo shvatati taj zadatak je baš mora biti osnovni nivo, zavisi. Deo proširi predstavlja recimo početne zadatke za dodatnu nastavu, dakle, a smatrali smo da nije na odmet da i u redovnoj zbirci damo po neki izazov više za one koji žele i mogu više. Već sam pomenula, na kraju svakog poglavlja nalazi se 2 ili 3 testa. Testovi odmah imaju i rešenja, tako da je moguće da učenici odmah vide kako su uradili, a da kažem, testovima mogu i poslužiti i vama kao inspiracija da sastavite nekakve slične kontrolne vežbe. Ono što je, gde se ovi testovi takođe još nalaze, nalaze se u digitalnoj verziji udžbenika na kraju poglavlja, tako da je tamo možda još zgodnije jer učenici ne vide ova rešenja koje su ovde na ovom listu data, prosto to nisu mogli da izbegnemo, da tu provere i dobiju odmah procenat koliko su toga tačno uradili, a ujedno ako vi oformite odeljenje preko e-učionice, dobijete i vi informaciju o tome šta su vaši učenici uradili, u kom vremenu, sa kojom tačnošću. I, da kažem, novina u poslednjih par godina, digitalni udžbenici koji se, nadam, su vam dosta pomogli, posebno u ovo pandemijsko doba, kad smo dobar deo nastave morali da premestimo na internet i da se koristimo različitim platformama. Ono što su, da kažem, najčešći sadržaj digitalnog udžbenika, to su različiti edukativni filmovi, visoke produkcije, zatim galerije slika i naravno veliki broj interaktivnih zadataka koji se pre svega zasnivaju na zadacima iz zbirke, ali je ovde dat višestruki izbor ili dopunjavanje reči ili biranje da li je nešto tačno ili netačno, ali o tome ćete
više i direktnije videti kroz naredni film. Postoji jedna posebna grupa koju čini pet jedinstvenih tela, toliko savršeno simetričnih da se nekada verovalo da to moraju biti gradivni elementi univerzuma. Tu imali ste jedan kratak prikaz, dakle, digitalnog udžbenika i nekih tipičnih zadataka koji udžbenik sadrži, odnosno tipičnih ovih multimedijalnih sadržaja apleta koji digitalni udžbenik nudi. Naravno, izdavačka kuća se trudi da što više podrži vaš nastavni rad i realizaciju vaše nastave, tako da pored toga što, da kažem, angažuje različite stručne timove za pisanje udžbeničkih kompleta koji su striktno vezani za nastavu, udžbenički komplet uvek prate, dakle, globalni operativni planovi, dnevne pripreme, zatim štampani testovi, ali iz različite stručne skupove organizuje. Što se tiče priprema, one su zaista detaljne, gde imate uvek uvodni, završni deo, osmišljene primere. Povremeno u dnevnim pripremama imate i dodatne nastavne materijale koji se ne nalaze ni u udžbeniku, ni u zbirci, poput različitih igara, matematičkog lanca, kviza, zatim nekih edukativnih nastavnih listića gde učenik nešto čita, gleda, meri, piše, zapisuje svoja zapažanja, iznosi nekakve zaključke. U najmanju ruku, da kažem, ako vam i priprema nije potpuno odgovarajuća za vaš čas ili ona, čini mi se, pruža odličnu osnovu za modifikaciju. Ono što, nažalost, vreme nam sad ne ide donekle na ruku, nekako mi, čini nam se, još uvek volimo više da se vidimo uživo. Ja se nadam da ćemo uskoro opet imati one uživo prezentacije koje smo držali, da ćemo moći, da kažem, bliže da imamo interakciju i da čujemo vaša iskustva i vaše potrebe i zapažanja vezano za naš udžbenički komplet i uopšte za nastavu. Mislim da je jako bitno podstaći stručnu komunikaciju između nastavnika, pa i između autora udžbenika i nastavnika, jer samo u toj razmeni
informacije i toga ja bih nešto pričao ovako, a neko drugi priča nešto drugačije, doći ćemo do boljih rešenja. Idealan čas ne postoji, da postoji jedna idealna nastavna priprema, mi bi naučili tih nekoliko hiljada nastavnih priprema i ne bi završavali fakultete da postanemo profesori. Prosto ovde je cilj put ka savršenom času, a savršen čas je otprilike nedostižna granica. Ovde govorimo opet o testovima, to nisu oni isti testovi koji se nalaze u zbirci. Ovde su u pitanju 15-minutne provere znanja, imate 8 testova u 4 različite grupe, zadaci su različite složenosti i imate odštampan broj primjeraka koji je dovoljan za vaše odeljenje, tako da ne moramo niko na kopir aparatu da se smenjujemo u školi i da čekamo u redu. Šta još, da kažem, može za vas da bude korisno? Pa grupacija KLET je obrazovala i obrazovnu akademiju koja se bavi različitim načinima stručne edukacije nastavnika u školama i ovde, da kažem, vi ćete i od strane saradnika izdavačke kuće i putem maila ili sajta dobiti još više informacija o tome. U svakom slučaju, to su besplatni akreditovani programi edukacije. Imamo ih na tri različite vrste. Prvi su ovi webinari na kojima se prezentuju udžbenički kompleti, kao što je ovaj danas upravo. Zatim imate različite akreditovane stručne skupove za nastavnike koji imaju zaista različite teme obrađuju, a novina su i webinari za roditelje koje se odnose, da kažem, na sve lepote i poteškoće roditeljstva. Što se tiče ovih prezentacija udžbenika, oni će se realizovati u dva termina, jedan je prvi ovaj koji upravo slušate, a zatim imat ćemo i ove webinare i u periodu februar-mart. Pored toga, krenuli su i online stručni skupovi koji će ih imati 10, svakog je vrednost 1 bod, a ovde možda imate za opštu javnost najpoznatije edukatore koji učestvuju u tim skupovima. Verujem da tu ima interesantnih stvari da se čuje. Ovde imate čitav spisak svih 10 tih stručnih skupova, neki su se već i realizovali, u svakom slučaju nije kasno da se pridružite ovim stručnim skupovima, pratite prosto na sajtu KLET-a informacije o tome. Novina, webinar za roditelje, evo i tu vidite imaće 4 teme će biti obrađene, opet nešto je već realizovano, ali većina je tek u najavi, kao što vidite iz ovog rasporeda. Da kažem, da se ponovo vratimo temi današnjeg webinara, što su udžbenički kompleti. Ja sam zaista lično kao autor zahvalna svima koji koriste naše udžbenike, svim evaluatorima koji stalno doprinose da mi udžbenike popravljamo, koji nam daju sugestije koje su nama jako bitne i mi cenimo, da kažem, zaista posao evaluatora i svih nastavnika koji nam se obrate, bilo da su to, da kažem, pohvale, a još, mislim, drago nam je da čujemo pohvale i ovim procentom koji ovde stoji smo jako ponosni, ali nam je možda, da kažem, na neki način korisnije kada čujemo i neke kritike i sugestije za promene, jer onda to nas navede na jedno ponovno promišljanje o sadržajima koji smo ponudili, pa povremeno i menjanje nekih delova udžbeničkog kompleta. Tako da slobodno pišite izdavačkoj kući, možete pisati i nama kao pojedincima, možete i sada postaviti pitanja, se nadam, u četu možete pisati. Nakon, da kažem, ove prezentacije ja ću odgovoriti ukoliko bude pitanja vezanog i za sam sadržaj kompleta,
a u svakom slučaju možete nam inače u bilo kom trenutku, naše adrese su poznate, da kažem, i na sajtovima fakulteta, ali obratite se i izdavačkoj kući, ona će proslediti vaše mišljenje nama svakako. Ovde su izdvojena dva, recimo, mišljenja o baš konkretno matematici. Ja se nadam da ima više vas koji biste još mogli da podelite nešto ovako slično, ali opet kažem, i kritike su dobro došle. Nama je želja, dakle, da imamo više znanja u školskim klupama. To je osnovna naša zamisao i želja kada smo ušli u ovaj posao. Da ponudimo udžbenik iz kog će se, teško je reći na lakši način, ali možda na zanimljiviji način sa manje otpora učiti matematika. Evo, sada smo otvoreni za vaša pitanja. Kolege iz tehničke podrške su već odgovarali na neka pitanja koje su bila vezana više za tehnički deo, za to da li ste dobili udžbenik, da li ste informisani o svim detaljima vezano za ove stručne obuke, webinare i tako dalje, a evo ja ću biti tu ako imate nešto i mene da pitate, slobodno. Evo, sačekat ću još jedno minut, dva, ako imate, pošto nemamo mogućnost sada da za uključenja, zvučno uključenja, već mogu samo kroz chat da odgovorim. Programi su preobimni za malo časova utvrđivanja. Pa, da kažem, ja se slažem sa vama, ali o tome to moramo zajedno da menjamo. Da kažem, stalnim traženjem za više prostora za matematiku. Ja moram da kažem da naši programi u dobroj meri su slični sa programima iz, recimo, civilizacijskog, da kažem, onog dela civilizacije gde mi otprilike pripadamo, evropskog konteksta, s nekim izuzecima, recimo iracionalni brojevi, to zaista, recimo, nigde ne stoji u gradivu osnovne škole, to je verovatno možda preterano abstraktno za naše učenike u tom trenutku, ali pre svega ja mislim da nam je potrebno više vremena da bi učenici to bolje savladali i u tome se slaže. I kroz neka stručna udruženja i trudim da pronađemo više prostora za matematiku. Jer nije ona slučajno deo obrazovnog sistema od početka škole pa do kraja. I to kroz sve, kroz istoriju do danas. Hvala vam svima. Nadam se da ćemo se uskoro videti i uživo i razmeniti dodatno mišljenja vezana za nastavu matematike. Pozdravljam vas.